Socijalni radnici se u svom radu svakodnevno sreću sa brojnim izazovima. Uslovi u kojima rade neretko su veoma teški, a posao koji obavljaju izuzetno zahtevan. Uz sve navedeno, suočavaju se i sa osudama i kritikama javnosti, što dodatno otežava njihov položaj. O svom dugogodišnjem radu, iskustvima i izazovima govore socijalne radnice iz Centra za socijalni rad Stara Pazova, Dajana Kostić, Ružica Taušanović i Mirjana Sokolović. Pre više od 4 decenije, kada su se odlučile za ovaj poziv, ni same nisu znale kako i šta to sve znači, ali vodila ih je želja da pomažu ljudima. One vole svoj posao i trude se da uvek nađu najbolje rešenje u konkretnoj situaciji. Ono što ja s ponosom kažem jeste da ja još uvek volim svoj posao. I samo zato što taj osjećaj u meni živi, ja ovaj posao još uvek mogu da radim. U socijalnoj zaštiti sam ukupno 42 godine. Znači, od 81. godine ja sam u socijalnoj zaštiti prošla razne transformacije, razne situacije, promene, dogradnje, reforme i svašta nešto. A zašto? Pa valjda je negde u biti mojoj od uvek bilo da pomažem ljudima. Nisam ja baš znala kako to izgleda kad sam upisivala tada Višu školu za socijalne radnike, a kasnije i fakultet. Ja zaista nisam znala šta sve to tako baš znači. Sa time sam se detaljnije upoznavala kroz školovanje. Ali sam od deteta vaspitavana da uvek pružim ruku nekome ko je pao, da podržim, da dam nekome ko nema. Roditelji su učili da i mene i moga brata da delimo, da dajemo i da podelimo ono što imamo ako neko nema. I valjda se to negde duboko, to nije nešto što ti neko kaže uradi tako i tako, nego se tako ponašaju i usvojite model ponašanja. Potom kao učenik osnovne škole, kasnije i srednje škole, bila sam volonter Crvenog krsta i podrazumevalo se da to budem, a kada sam završila osnovne te studije, tadašnji sekretar Crvenog krsta, Stara Pazovačka, brata Marković, prva stvar i prvo je bilo da dođe on i da kaže ti si sada i član Crvenog krsta i tako dalje. Znam, prosto mi se stalno to sve prepletalo. Nekako se ja nikada nisam pitala, samo sam sebe videla u tome i jako sam zadovoljna i opet ponavljam, posle 42 godine rada u socijalnoj zaštiti puno, puno teškoće, još uvek volim posao koji radim i to mi zapravo daje energiju i snagu da istrajem. U izboru profesije sam se negde rukovodila pre svega željom da radim sa ljudima, to je prvo, i kad sam se upoznala sa sadržajem obrazovne institucije i smera na Fakultetu političkih nauka, negde sam videla da je to nešto što nije poziv lekara, nije poziv, ne znam, neko ko se još bavi ljudskim radom sa ljudima, ali jeste profesija koja je zaista humana i koja negde one ljude koji imaju taj afinitet da rade u profesijama gde se neposredno radi sa ljudima može mnogo da pruži. Imam 36 godina radnog staža, 20 godina sam baš u samom sistemu socijalne zaštite, a deo radnog veka sam provela i u radnoj organizaciji, to je bio period, jel, da kažemo, 80-ih godina, kada je bilo zapošljavanje socijalnih radnika u tada radnim organizacijama, da kažem, i kada su u to vreme naše tri najveće firme u opštini, Napredak, bivša Dijana i Lifa, mi imali socijalne radnike. Inače, deo, znači, jedno kraće vreme sam bila i u opštinskoj upravi, na poslovima načelnika odeljenja za društvene delatnosti, pa i to je jedno lepo iskustvo. A, kažem, najveći deo, upravo u sistemu socijalne zaštite 20 godina. To jeste osnovno i što smo mi, bar ja sam prepoznala da je to nešto što je jedan human posao i mislim da je to bilo u stvari osnovno ono što me opredelilo da upišem. Bilo mi je izazovno, bilo mi je novo, ali mi je delovalo vrlo lepo, vrlo ljudski, vrlo humano. Verovatno je to negde i odgovaralo mom karakteru, mojim životnim opredeljenjima u to doba, tako da sam upisala, tada je to bila Viša škola socijalnog rada u Beogradu, završila je za 2 godine i evo ceo radni vek se bavim ovim poslom, da tako kažem, mada u principu ne bi se ni moglo reći da je
ovo posao, nego je poziv. Sam naš posao i sve ovo što radimo, da uvijek tražim onu lepšu stranu i da se uvijek potrudim da nemam odbijajući, da ne bude ono ovo ne može, za ovo imam problem, nego čekaj da vidim kako to mogu, da potražim način kako mogu. Jer kada neko nova vrata kod mene uđe, i taj nije došao zato što bi da podeli neku radost ovde. On dolazi sa nekom mukom, njemu nije dobro, neko u porodici mu nije dobar. Poremetili su se neki odnosi, dete je bolesno ili problematično, ili su poremeći ponašanje, ili neko nasilje danas sve više, da kažem, identifikovano u ovom našem sistemu i u društvu. Neko ima potrebu da ide u dom, neko se razvodi, ima razne stvari sa kojima mi radimo. Ljudi se razbole, pa onda njihovi članovi porodice kažu, ali ne znam zašto je tako bezobrazan. Taj bezobrazan ima recimo 82, 3, 4, 5 godina i ima demenciju ili Alzheimer, on nije bezobrazan, on je bolestan. Prosto trudimo se da prenesemo i uvek se trudim da toj osobi prvo objasnim o čemu se radi, da razume taj fenomen i da se suoči sa onim što mu jeste problem, a onda da pokušamo zajednički da nađemo neko rešenje. Učena sam tako, kao socijalni radnik i trudim se kao mentor da to radim i ja, da koleginicama koje rade i koje tek stasavaju ulaze u ovaj naš vrlo stresan posao, prvo da to ne primaju lično. Jer zamislite, kroz ove godine da sam svaki taj problem odnela lično kući, ja verovatno ne bih postojala. S druge strane, ne možete pa da se potpuno izolujete od svega, ali morate steći veštine kojima ćete uspeti da se zaštitite. Ali je jako važno da kada radimo sa nekim, uvek pomislimo da se izujemo iz svojih u njihove cipele, to ovako po znacima navoda, i da razmislimo da sam ja u toj situaciji, meni bi značilo da me tamo neko ljubazno sačeka, da mi neko objasni, da ja to razumem jezikom kojim ja razumem, i uvek se trudim da to bude jezik koji razume stranka, a ne neki visokostručni razgovori koje ne razumemo ni mi sami, a kamoli neke stranke koje su došle i vape ovde za pomoć. Socijalni rad je delatnost koja pruža podršku i pomoć pojedincima i porodicama koje se nađu u stanju poteškoća u životu, kojima je potrebna, znači, podrška u prevazilaženju tih poteškoća, u ostvarivanju njihovih socijalnih uloga, negde na očuvanju ili unapređenju kvaliteta života. I to je osnovni cilj socijalnog rada i profesije, jedne humane profesije socijalnog radnika. Znači, socijalni radnik je osoba koja radi u određenim institucijama i koja kroz informisanje, kroz savjetovanje sa pojedincem ili porodicom koja se nađe u krizi, pokušava da pomogne osobi da sama razreši svoj problem životni. Znači, to je taj princip, osnovni princip naše struke je pomoć do samopomoći. I moram da kažem zašto je odgovorna uloga socijalnog radnika u društvu, pre svega sem toga što pomažemo pojedincima i porodicama u krizi, socijalni rad i društvena delatnost koja treba u stvari da i stvara uslove u društvu da bi se ovi ciljevi ostvarivali. U svakom slučaju, u jednom društvu gde još uvek postoji siromaštvo u značajnom procentu, materijalna ugroženost pojedinaca i porodice je jedan dominantan problem, i to je objektivno i naši podaci pokazuju. Ali da bi se bolje sagledalo šta to sve socijalni radnik radi, nije to samo osoba koja prima zahteve za socijalnu pomoć i novčanu socijalnu pomoć. Širok je spektar aktivnosti kojima se bavi socijalni radnik. On radi i na poslovima zaštite dece i na poslovima zaštite odraslih i na svim onim zadacima koje su određeni zakonom kao javna ovlašćenja. Znači, to su ta materijalna davanja, znači novčana socijalna pomoć, dodatak za tuđu negu i pomoć. Zatim to je starateljstvo, to je hraniteljstvo, to je usvojenje, to su sve, znači, zaduženja koja nama idu iz
zakona o socijalnoj zaštiti i porodičnog zakona. A s druge strane, svaki dan neko dođe zato što je, kako ste rekli, ili ima tu taj egzistencijalni problem ili ima zdravstveni problem ili su to poremećeni porodični odnosi. Znači, zahtevi u centar ulaze na način ili da neko lično dođe ili taj zahtev uputi zvanična institucija, neka druga koja traži podatke ili naš stručni nalaz i mišljenje, kao što dajemo stručne nalaze i mišljenja kada je u pitanju, kada su u pitanju postupci, na primjer, razvoda braka, nasilja u porodici, gde mi zvaničnim institucijama na njihove zahteve dostavljamo naše stručne nalaze i mišljenja. Takođe, mi o korisnicima saznajemo i od drugih institucija koje nas obaveste da se neko nalazi u stanju takve potrebe, da mu je potrebna podrška Centra za socijalni rad na bilo koji način. A postoji i obaveza, znači da na svaku anonimnu prijavu koja se dostavi Centru za socijalni rad, odnosila se ona na dete, odnosila se na porodicu ili na staru osobu, smo dužni da proverimo i da odreagujemo. Znači, ako ja danas dobijem, znači, putem telefona, ne mora neko ni da se predstavi, ali ja sam dužna kao prijemni radnik da tu informaciju proverim, bila ona tačna ili ne, ali je obaveza Centra za socijalni rad, odnosno stručnog radnika, najčešće socijalnog radnika, da tu informaciju i proveri. U osnovi svih naših potreba jesu ti neki problemi koje ne možemo sami da rešimo. Svaki čovek ima određene probleme i svakom čoveku je potrebna neka vrsta podrške. Kamo sreće da su ljudi otvoreniji i da se ljudi češće obraćaju za probleme dok oni ne naprave neke posledice. Znači, nije sramota obratiti se, reći šta je to što nas muči i pokušati potražiti savet. Često mi u našem poslu, recimo, nemamo nekih instrumenata kojima možemo na dobar način da pomognemo, jel možda država nema novca i tako, i uvek negde poredim sa lekarom kada me nešto boli, ja od njega dobijem makar neke tablete, a vi kao socijalni radnik nemate ni to da date. Znači, a čoveku je potrebno. Znači, šta je bitno? Bitno je u stvari čoveka razumeti. Razumeti ga bez ikakvog svog ličnog suda. Jer ako je nekome je neki mali, ako sad kad bismo mogli to da merimo, neko za mali problem doživljava jako traumatično, a neko sa ogromnim problemima živi toliko dostojanstveno i toliko ima te životne snage u sebi da se bori. E sad, bitno je da mi to prepoznamo i bitno je da mi to podržimo, takvo kakvo ono jeste. I da pokušamo čoveka da osnažimo. Mi smo prošli kroz razne godine, posebno Dajana i ja, kroz neke situacije koje zapravo nismo ni mogli učiti u školi. Znači, to su ratovi, ekstremna beda, siromaštvo, izbeglištvo, evo korona kao nešto što je poslednje, da ne kažem i te neke elementarne nepogode koje se mogu ekstremno desiti. Vi uvek morate nekako biti spremni da budete ljudima na usluzi. I ono što sam davnih godina u stvari od ljudi naučila, kada dođu ovde i kada iznesu svoj problem, a ja nemam da im ponudim ništa. Naprosto država možda nije mogla da obezbedi, nema dovoljno novca, nema ovoga, nema onoga. I vi to sve kažete čoveku, iskreno, otvoreno, i on vam se zahvali. Ja sam često sam bila zapanjena. Bilo me sramota, s jedne strane, i kao profesionalca i kao čoveka, a s druge strane sam u stvari naučila da ono što osnovno čoveku treba, a to je da ga razumete. Znači, ono što ja doživljavam kao problem, možda za vas nije problem, ali ako vi shvatite da je to meni problem, pa me lepo saslušate, pa mi lepo objasnite, jer čak i ta iskrenost da ne mogu da ti dam ništa, je mnogo poštenija
nego bilo kakvo drugo. Ljudi su skloni da sude, da je ovaj je bezobrazan, ovaj je manipulativan, ovaj je ovakav, ona je onakav. U socijalnom radu ne smeju da budu takva promišljanja. Znači, niko ovde nije došao bez razloga. Makar da popriča, makar da vam kaže dobar dan. Eto, to je nešto što ne govorim profesionalno, ovo govorim zaista ljudski, jer suština i jeste u ovom poslu biti čovek. Ako ćete da gledate zakone, pazite, ovde mnogo toga, država nije obezbedila mnogo toga, ali nije to samo u Srbiji. Pogledajte slike američkih ulica i ljudi pod šatorima. Pa mi ako bi se poredili tako, crno na belo, znači mi smo, Bog, mi nemamo toga. Znači da smo savršeni. Ali eto, suština je da čoveka lepo prihvatimo, da mu lepo kažemo i da mu pomognemo, da ga nekad ohrabrimo kad vidimo da nema dovoljno snage, da ga ohrabrimo da sam uzme svoj život u svoje ruke. Širok je spektar aktivnosti kojima se bavi socijalni radnik. On radi i na poslovima zaštite dece i na poslovima zaštite odraslih i na svim onim zadacima koje su određeni zakonom kao javna ovlašćenja, znači to su ta materijalna davanja, znači novčana socijalna pomoć, dodatak za tuđu negu i pomoć, zatim to je starateljstvo, to je hraniteljstvo, to je usvojenje, to su sve znači zaduženja koja nama idu iz zakona o socijalnoj zaštiti i porodičnog zakona. A s druge strane, svaki dan neko dođe zato što je, kako ste rekli, ili ima tu taj egzistencijalni problem ili ima zdravstveni problem ili su to poremećeni porodični odnosi. Znači, zahtevi u centar ulaze na način ili da neko lično dođe ili taj zahtev uputi zvanična institucija, neka druga koja traži podatke ili naš stručni nalaz i mišljenje, kao što dajemo stručne nalaze i mišljenja kada su u pitanju postupci, na primjer, razvoda, braka, nasilja u porodici, gde mi zvaničnim institucijama na njihove zahteve dostavljamo naše stručne nalaze i mišljenja. Radili ste, evo, poslednjih godina, živimo zajedno, živimo pod istim krovom. Dakle, fokusirali ste se na razne socijalne grupacije i razne... Da, osetljive grupe građana i na nedostajuće usluge. Ja iz ove perspektive jako dobro prepoznajem šta je to što nedostaje, ne samo ja, naravno. Ali na čega sam ponosna? Pa evo, prvo, to da sam svo vreme ovde i da sam još uvek zdrava u smislu pre svega psihički, a ono drugo ide uz kalendarski uzrast, pa svako od nas ima poneku boljku. Na generacije koleginica kojima sam bila mentor, pre svega koleginica, jer su većinom žene u socijalnoj zaštiti, mada ne sve, neke od njih jesu ostale u centru, neke se nalaze u drugim institucijama, u Crvenom krstu, u specijalnoj školi Anton Skala, u drugim centrima za socijalni rad. I kada god odu i kada im kažu radili smo u Staroj Pazovi, dolazite iz Stare Pazove. Već je to dobra preporuka, a kolege koje znaju i sa kime ste radili, ako kažu da je Ana Kostić, mi kažu pa znamo koleginicu, vi, onda sa vama nećemo imati problema. To je velika stvar, to nije to reklama, nego ljudi su prepoznali, eto, kad pričam sada o sebi, moj trud, moj rad, moje zalaganje i uvek se trudim i za prava nas, socijalnih radnika, gde god to mogu da kažem. I gde god sam u prilici da se za to borim. A kad su u pitanju projekti, to su lepe aktivnosti. To je ono što mi u redovnom radu ne možemo da radimo. Ono za čega država nema novca, prosto ne može da isfinansira, a nedostaje našim sugrađanima. Takvo je vreme, takve su situacije da vi ne možete očekivati da u jednoj opštini imate sve. Ali ako ništa drugo, mi zaista ne mogu da ne pomenem i ovom prilikom, da mi zaista imamo jako lepo saradnju sa našom opštinom Stara Pazova i podršku imamo unazad više godina, da nam se finansiraju različiti projekti i da mi zaista veliki broj naših sugrađana okupljamo
po različitim, da kažem, osnovama i temama i da to ima efekat. Ljudi imaju, stiču veće poverenje i u instituciju i u nas kao pojedince i kao profesionalce. I naravno ja, bez obzira što vi radite jednu emisiju i vi ste novinar i sve, ali ja zaista posebno gde god se nalazim i gde god sam u prilici da kažem, spomenem da Radio Televizija Stara Pazova ima sa nama i mi sa Radio Televizijom Stara Pazova izuzetno dobru saradnju i da mi taj problem sa medijima, pod znacima navoda, nemamo, niti vi trčite da ovde samo neku senzacionalističku vez zabeležite, već sa nama radite, razgovarate, pitate nas i za redovne stvari, mi vas pozovemo, javimo vam kada se nešto dešava i mislim da je to model koji treba pomalo da prepišu i neki drugi. Nekako život je nametnuo te neke naše prilike ili neprilike, mislim na sve nas u društvu, dakle ja nikada ne pravim razlike između ovih ili onih ljudi. Uvek sam volela da radim sa starijim ljudima i negde 2000-ih godina kada su se i te mogućnosti otvorile da mi radimo projekte i da se projektno finansiramo, ja sam eto još 2003. godine prvi put obezbedila sredstva preko Fonda za socijalne inovacije koji je bio pri našem ministarstvu i krenula sam u pravcu razvoja ovih dnevnih usluga za starije, znači pomoć u kući i kućna nega, naravno i klubovi, ima druge stvari, ali prevashodno ova pomoć u kući. Znači, posle nekih šest godina projektnog finansiranja, što od donatora, što kasnije i od naše opštine, mi smo uspeli da 2009. godine zvanično, u stvari opština i potpiše i da pomoć u kući bude zvanična usluga na teritoriji naše opštine. Ja evo dokle god još budem, svakoga dana, verujte, dođu porodice, neko se slomio, neko imao moždani udar, pa ne možemo sve ljude stavljati u domove, domovi su skupi, ovo je nešto što je mnogo jednostavnije i mnogo efikasnije. Ja to uvek poredim da bi ljudi razumeli sa dolaskom lekara. Kada bilo ko od nas dođe u neku situaciju ili ima visoku temperaturu ili se ukoči, ma ona dva minuta koje mi lekar dođe su dragocena. E sad možete misliti kad kući imate ostarelog roditelja, to se posebno odnosi za nas ili za ljude koji su u srednje generacije, koji moraju da brinu i o svojoj deci s jedne strane, s druge strane i da brinu o svojim roditeljima. Nikome nije svejedno da svog roditelja smesti u dom. Ali ako može da dođe ovde, da naruči tu uslugu, da dobije tu uslugu, pa i da plati tu uslugu, ima ljudi koji mogu da plati, mi po tom principu i radimo, koji ima manje prihode, ne plaća, koji ima veće plaća, ali većina ljudi koja silom prilika odu u domove, mogli bi da ostanu u svojoj kući ako bi ova služba koja funkcioniše već 13 godina i ima licencu, državnu, mogli bi da funkcionišu i da ostanu u svojoj kući. Svi naši, znači i komšije i roditelji, da i mi danas sutra budemo mirne savesti ili pak i mi kada dođemo u to stanje da znamo da nas neće neko mimo naše volje smeštavati u neke ustanove kao što su domovi. Ja sam inače najveći deo vremena radila u službi za zaštitu dece i to je negde onako i ostalo, da kažem, kao najlepši deo svog rada profesionalnog i svog profesionalnog angažmana. Negde mislim da sam i imala onako jedan afinitet prema posebno radu sa decom, radila sam i vezano baš i na samom hraniteljstvu i naravno kroz svoj rad socijalni radnik je neko koji mora stalno da se edukuje u svom radu. Mnoge stvari u stvari moramo timski rešavati, a znači da se uključe i drugi stručnjaci, ali kažem nekada budu tako da kažem i teški momenti u samoj profesiji, jer vrlo je malo lepih događaja koji se dešavaju kada je u pitanju naša profesija. Najčešće su to poteškoće i problemi. I jedino nešto što onako je zaista zadovoljstvo raditi, a ja sam prosto imala tu sreću da sam mogla, to je usvojenje. To je zaista nešto onako predivno, kad na kraju to dete koje je
da li je ostavljeno od roditelja, da li je nezbrinuto iz raznih razloga, pronađe svoju porodicu i pronađe svoje roditelje. To je zaista jedan divan moment u ovoj profesiji i to mi onako zaista ostalo u dragom sećanju. Na početku razgovora i ti si sama pomenula, mi smo nekako istureni po naslovima u novinama koji budu masno boldirani, veliki socijalni radnik, ovo uradio, ono i tako dalje. Ljudi ne znaju, mnogi novinari ne znaju, mnogi mediji ne znaju da u socijalnoj zaštiti ne rade samo socijalni radnici, već i psiholozi, pedagozi, sociolozi, pravnici i tako dalje, da mi se neko od kolega ne naljuti ako ga ne pomenem. Dakle, mi po našem sistemu jesmo voditelji slučaja, odnosno stručni radnici koji smo zaduženi za odgovarajuće korisnika, porodicu i ostalo, bez obzira kog smo osnovnog zanimanja. Ali nekako je valjda svima najlakše da pomenu i kažu socijalni radnici. Što se tiče naše profesije, moram da kažem da zaista ta reforma socijalne zaštite uopšte i profesije socijalnog radnika je stalno u nekim izuzetnim promenama, reformama koje dovode do toga da se sama profesija menja i oblikuje. Ostaje ona osnovna srž socijalnog radnika da je i profesije socijalnog radnika da zastupa interese korisnika i pojedinaca, ali okolnosti društvene koje mi imamo sada aktuelno kad pogledamo, s jedne strane imate sve više zahteva koji proizilaze iz samog zakonodavstva i ona, kako država organizuje socijalnu politiku, socijalnu zaštitu, koja zahteva i nove usluge i nov pristup korisniku i jedan multidisciplinarni pristup u radu gde se mora uključivati mnogo više stručnjaka, ne samo socijalni radnik. A s druge strane, ta ista socijalna politika, prateći, tako da kažem, trendove ekonomije u smislu da proklamuje principe ekonomičnosti, efikasnosti i štednje, s druge strane smanjuje finansijske mogućnosti za realizaciju svih ovih i usluga i svega onog što je potrebno, znači i materijalnih resursa, pre svega u vidu broja zaposlenih u oblasti samog sistema, govorimo o sistemu socijalne zaštite i dobara, koja su potrebna da bi se sve te usluge razvijale, da bi dobili kvalitetniju uslugu prema samom korisniku. I sada dolazite u situaciju da imate, znači, opredeljene, zna se šta su ciljevi socijalnog rada, ovamo imate ovakve okolnosti u društvu i dolazimo u situaciju da se negde postavlja pitanje identiteta profesionalnog socijalnog radnika. Mi nemamo jasno definisane socijalne granice i s jedne strane doživljavamo da imamo jako veliki broj zahteva, odnosno usložnjava se problematika. Socijalna patologija u društvu se menja, ona nije ista kao 80-ih godina. S druge strane, zvanični podaci naših institucija, pre svega Matičnog centra za socijalni rad, govore o stalnom porastu broja korisnika. Znači, imamo povećanje broja korisnika, imamo usložnjavanje socijalne problematike, a s druge strane, zvaničan je podatak i našeg zavoda, Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu, koji kaže da negde oko 1000 radnika nedostaje u sistemu socijalne zaštite. Znači, s jedne strane imate rastuće potrebe, a s druge strane smanjenje broja stručnih radnika. I sve to stavlja profesiju socijalnog radnika u jedan položaj da socijalni radnici osjećaju manje samopouzdanja i manje samopoštovanja.
Ono što mi je mnogo žao, to je što na nivou struke nismo snažniji, nismo glasniji, nismo vidljiviji. U tom drugom kontekstu, onom kada radimo i kada pomažemo, kada smo detetu bez igde i ikoga našli porodicu koja će da živi, kada smo staro lice sklonili sa ulice, kada smo bračni par koji je mlad, bez iskustva, sa puno mešanja sa strane, uspeli da vratimo jedno drugome, da razumeju, da se čuju, da se pomire, da se ne razvedu, kada njihova deca nisu završila u hraniteljskoj porodici, nego su ostali sa njima, kada smo pružali maksimalnu podršku da mladi koji se tako iz radoznalosti ili ko zna iz kog razloga nađu u sukobu sa zakonom, uz našu podršku, uz dobru saradnju i motivaciju roditelja, vratimo ih, što bi rekle babe, na pravi put, a onda oni više nikada ne vrše krivično delo, pa se tako s nostalgijom sećaju i kažu, jo Bože, ja sam bio lud ili luda kad sam bilo dete, šta mi je to trebalo. To su divni, divni uspesi. Kada se neko dete usvoji, ode na usvojenje, piše se o tome kako neki tamo prodaju decu, socijalni radnici se trude da zbrinu i treba sve to upoznavati i znati i razumeti, pa tek onda komentarisati. Tako da ja, evo, koliko god mogu sa ovog mesta da poručim, a to je da sam ponosna što sam socijalni radnik, ne bih menjala zanimanje, ne bih da sada moram ponovo to kao glumci, jel? Ne bih i ponovo bih isto uradila, mislim da bih, možda bih s ovom pameću znala neke stvari malo drugačije, da iskoristim resurse, povereže mrežu neku, sigurno da bih te neke stvari radila. I naravno, čega sam još ponosna, nije zahvalno govoriti o sebi, ali moje kolege iz struke i Udruženja stručnih radnika Srbije prepoznalo je evo o čemu sve ja pričam i izabrali su mi i dodelili su mi republičku nagradu koja je bila za 2020. a dodeljena je kasnije zbog korone kao najbolji stručni radnik u socijalnoj zaštiti Republike Srbije. To je stvarno nešto što je meni lično stvarno onako kruna, priznanje jedno izuzetno, a mislim da je to priznanje za moj centar i mislim da je to priznanje za ovu našu sredinu, bez obzira, ja sam pojedinac koji ceo svoj život živi u Staroj Pazovi i ceo svoj život pomažem i pružam sve ono što radim ovde sa mojim kolegama, mojim sugrađanima, mojom porodicom i kažem, eto, na to sam posebno, posebno ponosna. I sad kad poredim taj period kada sam radila kao socijalni radnik u privredi, gde sam se bavila pitanjima položaja radnika na način njihove sposobnosti za radom, da li su sposobni, pa priprema i upućivanje na invalidsku komisiju, pa onda bavljenje problemima ako radnik ima neke porodične probleme, ako ima zdravstvene probleme, pa pomoć takvim radnicima. To je bilo nešto što je potpuno onako, ali znate, kad ste mladi i sve to, ja sam pokušavala i tada tamo da onako radim neke stvari, držala sam na primjer predavanja radnicima koji su bili traktoristi, gde je jako važno da budu, jel, da nisu skloni pijenju alkohola. Pa sam ja, na primjer, sećam se, držala im predavanja o alkoholizmu tada. To su, da kažem, bile neke prve socioedukativne radionice koje danas su zaista na potpuno jednom drugačijem visokostručnom nivou i socijalni radnici su danas obučeni da i sami pripremaju socioedukativne radionice, da rade razne projekte. Tako da je profesija dobila na svom, da kažem, kvalitetu, na sadržaju, ali s druge strane govorimo o ovim nepovoljnim okolnostima naše profesije koja... Ja tu odgovornost vidim u sistemu socijalne zaštite, u samom sistemu socijalne zaštite, jer ako taj sistem ne prepoznaje koliko s jedne strane imate zahteve da se razvijaju usluge, da se poveća broj stručnih radnika, a vi to ne delite tu odgovornost na taj način da to prepoznate, mislim, govorimo o nosiocima odluka u sistemu,
i gde vidite da se smanjuje broj stručnih radnika, onda to sve socijalnog radnika stavlja u poziciju da ne može da obavlja kvalitetno svoj posao i da bude, da kažem, koristan samom korisniku u onoj meri u kojoj bi mogao, kad bi te usluge u socijalnoj zaštiti bile razvijenije i kad bi se neka, ipak po meni, reforma i same ustanove Centra za socijalni rad napravila. Ali o tom potom, vidjet ćemo šta će u buduće biti. Sa strukom u tom smislu, da li će se ići ka tome da se dovesti do toga da se struka nekako utopi u jednu kulturu, da kažem, preživljavanja, gde nam je jako važno, kako socijalni radnici kažu, da nam je jako važno da zadovoljimo procedure koje nam se nameću, da pokrijemo sve papirima, i to je ta, da kažem, neka praksa prosto preživljavanja, ili ćemo zaista ostati ono što jesmo, znači istinski zastupnici i čuvari onih društvenih grupa koje su u krizi i kojima je potrebna pomoć. Sad, iako je u stvari već kraj profesionalne karijere, ono što mi je ostalo kao rana na duši jeste što naše osobe sa invaliditetom na teritoriji opštine Stare Pazova nemaju neko svoje mesto gde bi mogli da se okupljaju, tako da sam eto prošle godine krenula i u taj projekat da pokušamo, ili koliko god bude mogla doprineću, da ova sredina dobije dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom. To je naprosto, sve ove usluge su potreba građana u jednoj sredini. Sve, mi znamo da stanovništvo stari, mi znamo da dosta ima osoba sa invaliditetom, a svi mi zajedno ovde, obzirom da su to lokalna prava i finansiraju se na lokalnom nivou, možemo vrlo jednostavno i mnogo, mnogo jeftinije, ja to računam i matematički umem da prikazujem, prosto da bi ljudi razumeli koliko je jeftinije jednu osobu zbrinuti u kući nego je zbrinuti u domu, ili neko mlado biće da može da odlazi u taj dnevni boravak, da ne ulazi u neke druge probleme. Negde vidim da jedino mi kroz to da jačamo svoju struku, kroz razna udruženja, kroz neke grupe za pritisak koje bi afirmisale, ne bih rekla afirmisale, naša profesija postoji od davnih, 1960. godine je Ujedinjenim nacijama proglašena kao profesija socijalnog rada i socijalnog radnika. Nije to afirmacija, to je reafirmacija, znači staviti tu profesiju i dati joj onaj značaj i ono mesto koje joj pripada. Moram iskoristiti ovu priliku da zaista pohvalim vašu kuću i našu televiziju, što smo mi zajedno upravo imali projekat sa vama, socijalna zaštita i mediji, koji je sjajan projekat, koji je upravo pokazao to. I pokazao vama šta je to socijalna zaštita, a nama pokazao kako mi to da nastupimo u javnosti da bi sebe, naravno, promovisali u pozitivnom smislu.